U Trešnjevcu su realizovana ulaganja u obnovu mesne pijace i stajališta za autobuse. Ulaganja su ostvarena sredstvima lokalne samouprave opštine Kanjiža i mesne zajednice Trešnjevac. Za obnovu pijace lokalna samouprava je obezbedila 2,4 miliona dinara, a za 2 autobuska stajališta mesna zajednica je od samodoprinosa obezbedila 720.000 dinara. Jako mi je drago da smo mogli oba projekta da završimo, jer ove projekte su tražili sa strane mesne zajednice Trešnjevca i bukvalno jedan projekat se odnosilo stvarno na pijacu gdje smo kao lokalna samouprava uložili 2,4 miliona dinara za obnovljivanje pijace, jer ovaj pijacni trg je već postojao, samo nije bio tako opremljen da, na primjer, kao i danas, pada kiša, ali usred kiše mogu i prodavci i kupci da posećuju pijacu. Drugi projekat je bio autobusko stajalište gdje bukvalno samo je bio nacrtano autobusko stajalište. To je sad skroz izgrađen autobusko stajalište 2 u centru grada ili sela, bolje rečeno. I bukvalno to je bio projekat od 720.000 dinara i to je bio obezbeđen sa strane mesne zajednice od samodoprinosa. Znači, jako je bitno da lokalna samouprava uvek finansira te projekte, naravno infrastrukturne projekte, gdje mesne zajednice ili imaju sopstveno učešće, znači imaju samodoprinos uplaćen, ili su dobili na konkursu, ali možda nemaju dovoljno novca ili treba sopstveno učešće, onda to obezbeđuje lokalna samouprava. Naravno, sada to nije baš polovina, jer kao što sam rekao, 2,4 miliona je obezbeđeno iz budžeta i 720.000 dinara od samodoprinosa, ali ipak radujem se da pre zime sve smo mogli da završimo. Znači, ako već i možda neće koristiti u zimi ovaj prejačni trg, ali za sljedeću godinu već imaju obnovljenu i mogu to da koriste, a koji čekaju autobus, imaju adekvatan, prostor ili infrastrukturu gdje mogu da sačekaju autobus. Još samo da bude više autobusa. Da, to nažalost ne zavisi se od lokalne samouprave, nego od privrednika i kako on radi. Mi probamo da ga teramo uvek, da odradi svoj posao kako je to napisan u ugovoru, kako je to napisan u ugovoru između lokalne samouprave i privrednika, ali naravno ekonomske okolnosti uvek prevuku te, ideje ili pravce šta lokalna samouprava i stanovništvo želi, a privrednik jako često ne može to da daje.